Upravo pričam sa mojim gostom, pripremamo se za razgovor koji će uslediti i kome ćete vi prisustvovati, poštovani gledalci, na moje veliko zadovoljstvo. Prvi put u jutarnjem programu koji ja radim, direktor Zdravstvenog centra Vranje, doktor Saša Đorđević. Dobar dan i dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Doktore, zadovoljstvo mi je zaista što ste došli, naročito sada u ovoj situaciji kada eto, mnogo toga se dešava i što se tiče zdravlja ljudi, ali što se tiče našeg zdravstvenog centra, novine na koje smo godinama čekali, moramo to priznati. Ali na samom početku ja zaista moram da vas pitam generalnu ocenu da date cele ove priče vezane za koronu koja je evo do 18. marta kada je zabeležen prvi slučaj u Vranju, znači imat ćemo 2 godine, pa da čujem kako vi gledate na sve to, kako smo se izborili sa koronom u prethodne 2 godine, jesmo li se izborili, kako komentarišete podatak iz istraživanja da Srbije nema među 10 zemalja u Evropi sa najvećom stopom smrtnosti, gde ima jedne Slovenije. Evo vi, dajte jednu ocenu cele priče. Pa, nažalost, nas je ta pandemija zatekla kao i čitav svet. Jednostavno nismo očekivali da možemo da imamo neke razmere te veličine, da će ta infekcija COVID-19 stići tako brzo u populaciju. Bili smo zatečeni, definitivno, u martu mesecu, kako vi kažete na početku. Mnogo toga se nije znalo. Formirali su se prvi protokoli o lečenju COVID-19, tako da smo, da kažem, kako je vreme odmicalo i mi napredovali u saznanjima što se tiče korone i na kraju i u pristupu lečenja iste. Mislim da smo vremenom odgovorili na sve zahteve, da smo se dobro snašli, ne samo Čilski region, aj tako da kažem, nego i čitava zemlja, i da smo definitivno, što i neki svetski podaci pokazuju, da smo se uspešno, da kažem, borili i izborili u mnogim aspektima što se tiče COVID-a. Nažalost, ima i smrtnih ishoda. On napadne one ljude koji imaju i pridružena oboljenja, tako da kada se nadovežu na već nešto što je hronično, naravno imate i komplikacije i, nažalost, imate i smrtne ishode. Imamo sada važeći 13. protokol, imamo dosta saznanja o lečenju, tako da mislim, ne da smo samo napredovali, nego se sada već i uspešno borimo protiv COVID-19. I ono što svakako želim da vas pitam kada je COVID, pa nećemo dužiti toliko o tome, u pitanju, evo i mi sada imamo distancu ovde od 1,5 metra, najavljuju lekari iz nekih kliničkih centara iz Beograda, iz Batajnice, da će tek uslediti borba sa post-COVID tegobama koje ljudi imaju. Dakle, treba odgovoriti na još nešto, ne samo na koronu, nego i na posledice korone. Upravo to vas sada pitam zbog zelene zone koja bi trebala da odgovori upravo na te potrebe. Dakle, mnogo se očekuje, kažu, od internista, mnogo ljudi imaju problema. Dakle, mi još nismo završili priču sa koronom. Apsolutno, bez obzira, neće biti ovo kraj korone, niti omikrona, stealth omikrona i nekih mutacija drugih. Ono što će biti žešće što se tiče pacijenata jesu ti post-covid neki simptomi. Nažalost, iz svog ličnog iskustva mogu da kažem, posle preležene COVID infekcije u 2 navrata, prva je bila strašna, da sam izašao posle prve infekcije sa dosta posledica. Evo, mogu da vam kažem da i posle 2 godine lično imam tegoba što se tiče kardiovaskularnog sistema, srca konkretno da kažem, onda sa plućima, sa raznim fibrozama, i tako je, da kažem, i u ostaloj populaciji, kod ostalih pacijenata. Nažalost, tek ćemo dobiti saznanja kakve će sve posledice ostaviti, znači infekcija koronavirusom. Vidjet ćemo, i to će biti, Boga mi, jedan duži vremenski period. Nadamo se da će te posledice biti što manje, ali, kažem, imat ćemo problema i u narednim godinama i direktno vezano za posledice COVID-19. Se sprema zdravstveni centar za sve to što nas čeka, s obzirom na to da kada je krenula korona, mi smo imali nekih 50 lekara na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Angažovani su svi ti mladi ljudi, no oni su
radili, baš su radili u protekle dve godine, uz pomoć normalno starijih kolega, ali svi oni su se nadaju i nadali su se i da dobiju posao i da nestane to sada kada stane korona, ako stane. A na kraju evo i sami podaci o post-covid problemima govore o tome da će biti potrebno, da će lekari i dalje biti zdravstveni radnici potrebni i opet na prvoj liniji. Šta tu preduzima menadžment zdravstvenog? Ono što je bitno reći, da u suštini bez tih mladih ljudi apsolutno ne bi mogli da izdržimo nalet COVID-19. Ono što moram da kažem, u toj našoj borbi je izuzetno pomogla lokalna samouprava, angažujući upravo ove mlade ljude, što lekare, što srednje medicinsko osoblje, što i pomoćno osoblje. I farmaceute. I farmaceute i stručne saradnike. Bez njihove pomoći, odgovorno tvrdim, i ovde sam na ovoj poziciji u vreme Delta soja, pa evo Omikrona, koji je veoma brzo došao, nije prošlo ni 20 dana od nekog smirivanja Delta, znači sojem. Bez njihove pomoći, bez toliko angažovanja lekara, sestara, kažem, pomoćnog osoblja, ne bi izdržali, apsolutno. I dobro je što je država prepoznala da nam ljudi mladi ne trebaju samo kada je stani pani, što bi se reklo, u našim redovima, nego idemo dalje. I ono što je, da kažem, novina, evo već smo dobili iz Ministarstva zdravlja za 12 naših lekara rešenja na neodređeno. Bravo. I tako da u nekom narednom periodu očekujemo ono što smo radili, ono što je država zahtevala od nas, da uradimo neku novu sistematizaciju, neke nove normative, gde smo sa zavodom, Boga mi, možda unazad 60 dana radili na tome, da pohvalim i direktoricu higijenskog zavoda, uspeli smo to da uokvirimo veoma brzo, tako da po onim normativima apsolutno ćemo imati još mesta za zapošljavanje lekara, ali ne samo lekara, nego i srednjeg osoblja, što sa srednjom stručnom spremom, što sa visokom strukovnom školom, kako se to kaže, i naravno i pomoćnog osoblja, a sve to vezano za rekonstrukciju. Ono što nas čeka, ono što je dobra vest, izuzetna vest, je rekonstrukcija Vranjske bolnice, tako da iskreno u nekom narednom periodu još dobrih vesti očekujemo što se tiče mladih ljudi. E pa vi ste nam sada doneli ekskluzivu. 12 mladih ljudi, da. Rešenje na neodređeno, to kažemo da, kao bingo u današnje vreme da dobiješ posao. Pa mislim da su i oni bili iznenađeni, međutim, apsolutno znali smo, bio je konkurs pri Ministarstvu zdravlja, očekivali smo jedno takvo rešenje i kažem, nećemo se zaustaviti na ovome, po nekim normativima apsolutno nam još trebaju lekari i ono što mi očekujemo da nemamo mladih lekara, znači na zavodu za zapošljavanje, nego da rade, da su radno angažovani, tako da i zaslužili su. Dali su veliki doprinos, verujte, pored starijih lekara koji su tu bili, nekada smo ih osuđivali, te nisu dovoljno iskusni, nisu iskalili se veoma dobro, tako da mislim da će oni svi biti vrsni lekari. Čestitke sa naše strane i menadžmentu, a i mladim ljudima koji su došli. Hvala do posla. Eto, ne, to je zaista najlepša vest. Pričat ćemo i o rekonstrukciji, ali hoću nešto drugo da vas pitam. Pre par meseci informacija koja nas je obradovala je da je zdravstveni centar dobio skener, novi skener. I sada je tada je rečeno da se razmišlja gde, kako će biti smešten. Dokle se tu stiglo, doktore? Idemo, radimo na tome. Znači u ovom rekonstruisanom delu u A bloku, takozvanom, gde se nalazi rengen u suštini, u onom prizemlju sa desne strane se već kreće u adaptaciju te prostorije. Taj posao nije mali, znači prvo morate da obezbedite sredstva za to. Hvala Bogu, evo i to je neka vest ovako dobra, da smo od pre nedelju dana dobili 6,5 miliona za dodatnu adaptaciju prostorije, gde će biti novi skener. Od ministarstva? Od ministarstva, tako je. I onda idemo bukvalno sada, znate ona procedura koju morate da ispoštujete, tender, pa onda kuće koje će se javiti, i to veoma brzo ide, ta rekonstrukcija, da kažem, i adaptacija tog prostora, negde od 30 do 40 dana. Tako da se nadam da ćemo veoma brzo i formalno staviti u funkciju taj novi 64-slajsni skener, koji je apsolutno nešto što je divno, da kažem, za radiološku dijagnostiku i uopšte za dijagnostiku, znači. Naročito nakon najava ovih post-covid problema i te kako će nam trebati. Apsolutno, evo kada već pričamo o nekoj ekskluzivi,
Mi smo već obavili i razgovore sa opet dela ministarstva, gde Svetska banka nudi pomoć zdravstvenim ustanovama, aplicirali smo za još jedan skener i dobili smo. Bravo. Tako da smo imali komisiju jednu koja je već gledala neki prostor gde će biti i taj drugi skener, isto 64-slajsni. Mi imamo, pošto sam ja u to vreme bio upravnik bolnice, nismo imali razgovora nekog na tu temu do sada, bio sam i upravnik bolnice, naravno, tu imate jedan određeni prostor koji je već za radiološku dijagnostiku u novom hiruškom bloku određen, uz adaptaciju, apsolutno za skener treba malo jača adaptacija što se tiče olovne izolacije, vrata i tako što ide uz to, tako da mi već imamo taj prostor i idemo na soluciju da dobijemo ugovor koji će biti ključ u ruke. Ne ovo što smo imali sada, da vi dobijete skener, a da morate da radite dodatnu adaptaciju. Ne. Ovde dobijate sve, izvode se radovi, ključ u ruke znači da će vam skener biti postavljen na mestu koje vi budete odredili i to bi trebalo da se realizuje posle marta meseca. Doktore, kako ja vas razumem, jedan skener ćemo imati na rengen odeljenju gde je ranije bilo rekonstruisano, jedan u novom hiruškom bloku sa ključem u rukama bez da se... I jedan koji već imamo, gde radimo adaptaciju prostora, znači u ovom trenutku, hvala Bogu, bit će tri skenera. Moramo da se ogradimo što se tiče ovog starog skenera. On je malo manje snage, da tako kažem, i njegov životni vek je na izdisaju. Apsolutno, i zato smo dobili ovakvo jedno rešenje, da imate jedan skener za hitne slučajeve i jedan skener gde možete polako da radite dijagnostiku, gde nećete biti prenapregnuti, da na jednom mestu morate sve pacijente da pregledate. Odlično, ovo su dobre vesti za naše gledaoce. Normalno, mi želimo da niko ne bude bolestan i sve to, ali činjenica je da smo ljudi od krvi i mesa, da bolujemo, da nam treba pomoć, da nam treba pomoć lekara i sve što dobije zdravstveni centar, sve što se modernizuje za nas je, za sve nas, svi smo mi pacijenti, šta još modernizujemo, imali još najava da ćemo još nešto novo dobiti oko opreme, mi ćemo kada se sve završi imati novu opremu, no sada dok se prebrodi. Naravno, evo još jedna lepa vest je da smo u prošloj nedelji dobili jedno obaveštenje opet iz Ministarstva zdravlja, to je pomoć COVID-u, dva sanitetska nova vozila. Evo već radimo te ugovore, potpisali smo danas, šaljemo, registrujemo vozila i nadam se da ćemo možda do polovine narednog meseca i već ta vozila će biti u sastavu našeg voznog parka. Ono što kažu, šta se radi? Radi se sitnica, evo dobili smo još jedan ultrazvučni aparat koji je vrednosti 6 miliona dinara, pa smo dobili još jedan anesteziološki aparat, isto u prošloj nedelji, vrednosti oko 4 miliona dinara, tako da radi se apsolutno u zdravstvenom centru. Ono što je dobro, da definitivno, opet kažem, država brine, da smo u istom košu sa ostalim zdravstvenim centrima, da smo shvaćeni da smo u Pčinjskom regionu stvarno regionalna ustanova, da moramo da dobijemo taj regionalni status i u smislu opreme, a i u ovom kadrovskom smislu. Biće tu nekih pojačanja i kadrovskih, da tako kažem, u jednoj hiruškoj grupi, ali to ćemo u narednih desetak dana, ne bih rekao danas. Znači, žao mi je, ne znam da li gledalci vaši znaju da mi imamo odvojen prostor za angiosalu. Znači, ona se nalazi u novom hiruškom bloku, na trećem spratu, preko puta intenzivne nege. I mi u ovom trenutku da imamo kadrove, mogli bi da dobimo odmah aparaturu za angiosalu. Međutim, mi smo se već odredili da u nekom narednom periodu dva mlada čoveka koje su dobile interne bolesti idu na interventnu kardiologiju odmah, da dobimo dva mlada čoveka koji će se baviti i stvarno da ne budemo, da kažem, građani drugog reda. Svakome će možda trebati stentovanje, neka intervencija, zašto da ljudi gube glavu. I da gube glavu i da odlaze u velike kliničke centre i da su troškovi i to je... Imali smo, nažalost, pre, kažem, 2-3 godine, imali smo našeg čoveka, olako smo ga, da kažem, pustili, on radi na Dedinju i bavio se interventnom kardiologijom. Da je taj čovek ostao ovde, sada bi imali
sada bi imali... A kada to kažete, doktore, mnogi su dobili specijalizacije, no zbog korone nisu mogli da krenu na vreme. Sada kakva je situacija ako se nastavi ovaj pad brojeva? Hoće li ti ljudi odlaziti na... Da, mi svaki trenutak koristimo da pošaljemo ove ljude na specijalizaciji gde treba tamo da borave u tercijarnim ustanovama. Nažalost, COVID je nepredvidljiv. Poslali smo posle delta ovog soja, možda mesec dana su ljudi bili na stranu i morali smo da ih vraćamo. Svaki trenutak, zastoj da kažem u toj nekoj pandemiji, koristimo da mlade ljude odmah vratimo na specijalizacije i da oni obavljaju svoj specijalistički staž, jer će nam mnogo značiti. Ako znate da u ovom trenutku opet ja se vrtim oko ortopedije, da nemamo ortopede, da imamo malo urologa, bukvalno smo tu tesni na svakom polju sa tim kadrovima. To je, nama je da kažem, bitno, mi pratimo godinama, da, zdravstveni centar. To je priča od mnogo ranije, da se nije vodila kadrovska politika u zdravstvenom centru. Nažalost, kako valja. Nažalost. I mi od godinama ranije znamo da ćemo u jednom trenutku imati veliki problem sa specijalistima, da su ljudi tu po godinama, da će otići u penzije, da, i tako dalje. I na kraju dođe evo trenutak da vi to rešavate. Pa biće. Ja se iskreno nadam da će to biti dobro rešeno, pre svega zbog pacijenata, zbog ljudi koji traže pomoć. No kada ste malo čas rekli dobro je to, šta po vašem mišljenju nije dobro? Pa nije dobro, iz svog ličnog primjera opet, ja želim da neke stvari kažem, ono što se meni dešavalo. Stvarno nije dobro bilo da 15 godina hirurgija nije imala specijalizanta. Ja sam prvi specijalizant hirurgije, opšte hirurgije, posle plejade Cenića, Dobrija, Sobinca, starih hirurga, pa tu je došli su neki drugi ljudi, pa je opet, nažalost, napravljeno tog nekog, da kažem, praznog perioda. Nekako su mladi ljudi slabije su se prihvatali, mnogo je otpora bilo i oko tih specijalizacija. A možda nije bilo ni razumevanja od strane ministarstva i države u nekom periodu? Ako ministarstvu obrazložite kako treba, dokumentujete sve to što treba da dokumentujete, verujte, tu neće biti otpora. Morate dobro da sarađujete, morate dobro da sarađujete sa lokalnom samoupravom. Nema uspeha. Znate da smo u blokadi, zamislite, sa 2000 dinara funkcionišemo 5 meseci, evo šesti meseci, nije Saša Đorđević napravio dugove zdravstvenog centra, žao mi je što čujem po tim društvenim mrežama i nekim medijima, apsolutno. Ono što ćemo mi uraditi, ono što će država uraditi, ono što će uraditi lokalna samouprava, jeste rekonstrukcija bolnice koja nije pipnuta 40 godina. E sad tu hoću da vas prekinem. S obzirom da smo pre nove godine bili u prilici da uđemo u taj novi prostor, ja sam iskreno bila oduševljena onim što sam videla. Tada nije bilo mnogo toga završeno, ali bio je završen treći sprat internog odeljenja, pa sam videla te spuštene plafone, te zvučnike na kojima će biti pozivani pacijenti, pa sanitarni deo, pa to zaista onako izgleda meni. Izgledalo baš onako, što se kaže, svetski, kao jedna svetska bolnica. Dokle se tu stiglo? Idemo li napred? Da, idemo, apsolutno. Znači, do kraja marta, neki rokovi su do kraja marta završiti A blok i možda ćemo imati useljenje A bloka. Samo nam pojasnite, molim vas, direktor. A blok je, gde vam je sadašnji rengen, znači, to je A blok, od prizemlja, gde je bila laboratorija, biohemija, znači bolnička laboratorija, rengen, sada će tu biti koronarna jedinica, gde ćete imati intenzivnu negu, poluintenzivnu negu i klasične krevete, imat ćete još jedan nadograđeni sprat gde imate klasičnu negu pacijenata. Ono što je benefit je da svaka soba ima sanitarni čvor, što smo mogli da mislimo samo i da sanjamo, da svaka soba ima centralni razvod gasa od kiseonika, azotnog oksida, da vi u sobi možete da intubirate, ne daj Bože, ako pozli pacijentu, da anestezijolog može u sobi da intubira pacijenta i da ima te dodatne gasove, one koji trebaju. Znači, nešto što stvarno nismo do sada imali, nešto što idemo stvarno u vrh standarda nege pacijenata. Da ne pričamo o radnom prostoru, znači, lako je slikati kablove, a možda će te osobe za 2 meseca, i volim da ih vidim kad budu ušli,
ušli u B blok, a B blok vam je gde je bila urologija, ortopedija, očno odeljenje. Naravno, imate kablove kada se izvode radovi. A kada se izvedu do kraja radovi, kako će biti? Ma, svetski standardi su apsolutno tu zadovoljeni. Pacijenti će imati maksimalnu medicinsku negu i maksimalne medicinske uslove, a da ne pričamo ovo što smo prethodno, gde ćemo i dijagnostički da dignemo taj kvalitet usluga. Pa tako, imamo znači, tri skenera, apsolutno, i tu imamo još jednu nadogradnju, četvrti sprat, tu će biti hirurgija, više neće drugi deo hirurgije biti na prvom spratu, nego će biti kompletno hirurgija na četvrtom spratu. Sa svojim jedinicama prijemnim, sa svojim jedinicama gde možete i male hirurške intervencije da uradite nezavisno od ovih operacionih sala i opet kažem, svaka soba sa centralnim gasnom sanitarnom čvorom, 2-3 kreveta, pa to nikada nismo imali. I takve uslove, apsolutno, po prvi put ćemo sada dobiti. Biće za respekt jedna bolnica i biće dobra bolnica. Nama je drago ovo što čujemo, zaista, direktore, s obzirom da sam bila i u prilici da vidim deo, i sam i onaj plan oko ulaza, prijemno odjeljenje gde će biti, gde ćemo znati ljudi da dođu tu i da odatle budu sa jednog mesta raspoređeni, one šetnje pacijenata u kolicima, ovamo, onamo, sve to je i pacijentima bilo teško i zaposlenima. Ovo što sada govorite, dakle, mi smo laici što se toga tiče, o tim gasovima i svemu tome, ali razumemo da će sve moći u sobi da dobije pacijent. Jasno, jasno. I ono što sam propustio da kažem, upravo ovome što kažete, na jednom mestu. I to je trend bolnica pod jednim krovom. Znači, vi dolazite, prijemni deo, sa leve strane, znači, između onog bloka gde je rengen i gde je ranije bila urologija, ortopedija, su polikliničke ambulante, sve polikliničke ambulante. Pacijent dolazi, usmerava se prema polikliničkim ambulantama, ako treba dodatna dijagnostika, dva skenera, dijagnoza se postavi i ide se na odeljenje, odgovarajuće odeljenje, ako je čovjek za hospitalizaciju, ako ne, tu se. Malo smo i mi nestrpljivi. I mi lično smo nestrpljivi da se malo ustrojimo, uredimo, da kažem... Jer sada trenutno neka odeljenja rade u oteženim uslovima. Apsolutno, apsolutno, pet odeljenja su... u nekom prostoru koji nije zavidan, moramo da kažemo. Imala prilike da odem na jedno snimanje, doktori, za njega prozori su menjani, otvoreno, radi čovek na rengenu, mislim, doktor Nebojša da je bio, ja sam bila u čudu, doktore, kako je to tako, mora tako. Radi se, radi i nadam se tu ćemo završiti posao još malo, da tako kažem. Svaki blok koji bude ulazio i doživo taj tehnički prijem, kako kažu građevinci, rasteretit će nas u funkcionisanju i kažem, zato smo i malo nestrpljivi i opet, da ponovim datum izvođenja radova, to je oktobar mesec 22. Ne kao što se pojavilo opet na društvenim mrežama 20. godina. Ili taj koji je pisao, očigledno nije obavešten, jer tada radovi nisu ni počeli. Znači, završetak radova je oktobar mesec. I dobro je što idemo dalje. Ipak tu će malo i lokalna samouprava, volim i da gradonačelnik kaže neke stvari, kako ćemo u rekonstrukciju dalje. Zašto bismo tako pričali ako nešto nismo dirali od 70. godina prošlog veka? Da li je sada bitan mesec, dva ili tri, ako nešto nismo dirali? Da vam kažem, uvredljivo je, evo i moram da prenesem, jer sam obećao kolegama da ću reći u ovoj emisiji, da vam neko odeljenja psihijatrije i odeljenje stare hirurgije nazove logorima. Pa gospođo, to jest gospodo, pa ovaj VD direktor je radio 20 godina u logoru koji se zove stara hirurgija. Koliko je tu vrsnih stručnjaka hirurga bilo? Mi smo tu za njihovu informaciju operisali ljude. Tako je, nosili smo ih na nosila, a sada ćemo imati, ne znam, 5-6 liftova i radit će liftovi. Pa zar smo mi bili drugog reda lekari, imali smo i svoje stručne radove, pisali svoje radove, predstavljali se u najboljem svetlu na hiruškim sekcijama i kongresima. Znači, žalosno je da nazovete staru hirurgiju sa nekim doajenima, cenit ćemo, opet kažem, Dobrijem, Sobincom, doktor Vukašin Antić. Sramotno je. Nemojte svoj obraz da štetite. Mi smo lekari, kada smo i ulazili u ovu emisiju,
kažete direktore ili doktore. Ne. Moje zanimanje je lekar, doktor i tako radim 24 godina. Sviđa mi se što niste godina. Formalista. Znači, apsolutno obraz, nek bude čist, vratit ćemo se svi, bavit ćemo se svojim poslom. Meni je drago da do kraja svoje karijere nemam neke incidente. Tako je. I to je najbitnije za lekara. I da vas pacijenti cene. Doktore, moram da iskoristim priliku. Eto, ja vas zovem doktore Mehta. Naravno, hvala Bogu. Moram da iskoristim priliku. Šta vas brine za ubuduće? Šta, evo, ovo sve do sada što smo čuli, dosta dobrih vesti, lepih vesti, da li će biti, znači, rekonstruiše se bolnica, bit će završena, imat ćemo mi to i potpuno sam sigurna da ćemo imati odličnu bolnicu i da ćemo imati, da će biti oduševljeni pacijenti kada dođu. I drago mi je što ste doneli lepe vesti u našu emisiju, da, i našu kuću ovde, ali verujem da ima i toga što vas brine. Šta vas brine? Upravo ovo što smo pričali, kadrovi, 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 jer mi imamo neki presek za 2022. godinu, 2023. i 2024. godinu, verujte, prirodni odliv je veliki za 2023. godinu, za 2024. i tu ćemo kaskati definitivno sa ovim mladim ljudima. U ovom trenutku ono što je naš posao, kumimo, molimo ministarstvo, plačemo, mislim, ljudi ne mogu da shvate da se neke stvari, kažemo dva vozila, ne dobijaju se dva vozila tako. Ne. Morate da ste tu, morate da obrazlažete, da pričate, da pišete, da zovete, apsolutno. Znači, neko će da vas pogledaš, znači, definitivno. Najviše sam zabrinut oko kadrova, kako ćemo izgurati ove tri godine, dok neki novi ljudi, neki mladi ljudi ne dođu i preuzmu neke pozicije u zdravstvenom centru i neka odeljenja. Znači, to je meni briga. Što se tiče sredstava, apsolutno imamo veliku pomoć nadležnih organa naše države i tu se opšte ne plašim. I ono što kažem, dužan sam i ovo da kažem gledaocima, znate, ja nisam član Srpske napredne stranke i žao mi je što me optužuju, vidim po onim natpisima i ostalo. Ali cenim da kada možete da razgovarate sa predsednikom Srbije, Aleksandrom Vučićem, i dogovorite se, a bili smo u sobičku jednom, gradonačelnik, ja u to vreme kao upravnik bolnice i bivša direktorica, velja direktorica Zdravstvenog centra Vranje. Znate rekonstrukcija kako je dogovorena? Za 5 minuta. I to poštujem. I poštujem da se po prvi put ulaže u zdravstvo i ne samo, da kažem, materijalno što se tiče sredstava, nego su zdravstveni radnici prepoznati kao činilac i faktor koji je veoma bitan za državu, a to je pokazala COVID infekcija. Samo molim zdravstvene radnike, dobili ste mnogo toga, ali budite ljudi i budite humani prema pacijentima. Pacijent je broj jedan, sve ostalo smo mi i to je naš posao. Ali nemojte da vas ljudi pamte onako kako ne treba. Znači, budite maksimalno posvećeni pacijentu. Lepu poruku ste im poslali sada vašim zaposlenima ovako, naravno, javno. Naravno, jer dobro je to, s obzirom da, eto, i zarade je država povećala, prave da, se bolji jasno. Uslovi za rad i mislim da zaista nema argumenta da neko kaže, ne mogu, nema, zašto da ne može? Može. Apsolutno, posle ove centralizacije, ali uslova rada, znači mislim da nemamo mi više izgovora. Tako je, mislim da i sada su konačno naši gledalci, ako neko i nije shvatili neverovatan značaj lokalne samouprave poslednjih nekoliko godina u pomoći zdravstvu, u angažovanju lekara, jer kako kažete, kadrovi, to je ono što nedostaje, to je prepoznato i evo već nekoliko godina lokalna samouprava uporno po projektu finansira i daje lekare da bi lečili naše građane. Pa mogu ljudi da pričaju onako i ovako, pazite, kada vam lokalna samouprava uposli 93 ljudi, što lekara, što se stara, kada vi sklapate kraj sa krajem, znate, i mi smo ljudi, mi smo u jednom trenutku sada sa Omikron sojem imali 135 zaraženih. Odeljenja su ostala bez lekara, niko nas ne pita kako smo pokrili te službe. Vi sada imate apsolutno saradnju sa gradonačelnikom, čovek je po profesiji ortoped, zna koje su muke, zna šta je ostaviti jednog pacijenta nezbrinutog, šta može da se desi. I hvala im na tome,
apsolutno je lokalna samouprava izdvajala sredstava iz budžeta, a to nisu mala sredstva za plate, tako da imamo odličnu saradnju i nadam se da ćemo i u budućnosti tako sarađivati. Hvala vama na gostovanju. Mi bismo mogli još da pričamo, ali zaista vreme smo probili. Hvala mnogo što ste nam došli, direktore, danas. Ja bih želela da u budućnosti, mi svi tako želimo, da dolazite samo sa lepim vestima. Ali mi smo tu u mediji zato da se kaže i ono što nije dobro i ono što bi trebalo da se popravi. I evo, ja se iskreno nadam, eto, to mi je ostalo u sećanju iz ovog razgovora, da ćete nam doći vi uskoro, da ćemo imati i otvaranje uskoro bar dela bolnice, ali da ćete nam doći sa informacijama vezanim za anginu salu. E, tako je, nadamo se, bit će dobrih vesti. Hvala mnogo što ste bili danas kod nas. Hvala i vama.